Yes, it's an Ashby. Nikad nisam bio, ni jednom nisam bio u Beogradu, jer mi iz Rume se obično vezujemo za Novi Sad. Tako onda kad sam došao da predam ta dokumenta, znao sam samo gde je stanica, ono Novi Beograd i gde je akademija. Znači to su bila dva punkta koje ja poznajem i suvereno vladam njima i osim toga ne postoji ništa drugo za mene. Međutim, šta se desi kad su me primili u taj uži izbor, ja shvatam da ja nemam gde da spavam, pošto treba da ostanemo, ne znam, nekoliko dana. Dok traje taj uži izbor. I rekao ništa, kao ajde pokušat ću da spavam na akademiji. Međutim, šta se desi, taj portir neki nije hteo da me pusti da spavam na akademiji i onda sam jednostavno spavao ispred akademije. Nisam imao gde uopšte da spavam. Posle sam prešao kod lifta u jednoj zgradi pored, pošto je tamo bilo i onako toplije i manje komaraca. Tako da, to iskustvo vezano za upisivanje akademije za mene je bilo poprilično traumatično, onako. Posle toga nije mi bilo stalo, kao da li će me primiti, da li neće, samo ta agonija da prođe i da se vratim kući i da nastavim sa nekim životom, za koji sad ne znam kako bi se odvijao uopšte, da me nisu primili. Bitno je početi raditi na akademiji i ono što je važno, da se karijera ne pravi samo na odigranim ulogama, nego i na odbijenim. Znači, umeti i da odbiješ, umeti sačekati neki svoj trenutak, ne žuriti, ne brzati, jer možeš da sagoriš jako brzo. Svi vole novo, ali to novo, ovo nije trka na 100 metara, ovo je maraton. Znači, ovo nije sprint, ovo je maraton, ovo moraš da traješ ceo život. I ako ne umeš da odabereš, da se rasporediš, da osjetiš trenutak, da onda kad ti stane malo i sam poguraš tako što ćeš da okupiš ekipu, nađeš projekat, uradiš nešto, podsjetiš na sebe da postojiš, onda negde ipak nisi za ovaj posao, makoliko možeš da budeš beskrajno talentovan. Onda taj talent, moraš da imaš u sebi i tu neku malu dozu marketinga, odnosno menadžerstva, da umeš da proceniš šta je u određenom trenutku za tebe dobro. Zato kažem da se karijera pravi i na odbijanim ulogama. Ajde još jedna za svaki slučaj, sad ću jedan provat. Je zajedno svaki dan u čovjeku. Brankić, jel nije problem da se prebacimo ovde zato što je toplije? Sećam se jedne predstave, Zver na mesecu je baš bio, to je jedna onako baš drama. Publici, odjedan po čuješ, neko podriguje, vrti. I užasno ti je neprijatno. Znači, odjedan put osjećaj je kao, taj osjećaj prema tom čoveku koji to radi je kao prema celoj publici. Kao da ti imaš osjećaj kao da je publika jedan. I oni imaju taj odnos prema tebi. Znači, ti si upoznao, čekaj, ja tebi sad ovde prolivam, ono kao cepam se, pokazujem ti svoju, ono, unutraš, svoja creva, bubrege, organe, a ti meni na to vraćaš tim načinom, izuvaš se i kao... I onda kada je bio aplauz, ja sam bila jako, jako onako